E, ovo je bilo takmičenje na 25. maju, pa su nas onda međunarodno jedno takmičenje, pa su ovi domaćini iz kluba 25. maj nam priuštili jednu vožnju ovim brodom, da malo da razgledamo Beograd sa vode. I tu na tome, koliko ja vidim, je Dragana Škembarević koja drži tog malog svog Đoleta, ja sam Doleta koja čuči, pored je, iznad mene je Svetlana Kontić koja je bila moja klubska drugarica i trener. I ovo, ne znam, ne vidim dalje Milica ili Ivana, ne znam. Mislim, ne vidim odavde, tako da... Evo, hoćete bliže, pa... Da vidim koji, aha, Milica. Milica, ja bih rekla da je ona, nisam bila sigurna. Zato što imala dužu kosu. To je isto takmičenje. Ne, to sam ja sa decom. Aha, to je bio nekakav intervju, pa eto tu kao malo ja kao predsednik kluba, malo trener i malo naše devojčice. Mi imamo... već duži niz godina ovako prvakinje države što u pionirskoj, u kadetskoj konkurenciji, tako da imamo čime i da se pohvalimo kao klub. To je isto jedna formacija o sinhronom plivanju, to su isto moja deca iz kluba i moja deca i zaista jesu moja, zato što evo koliko sam ja 17. godina predsednik kluba, imamo već Milici, ja znamo da kažemo, imamo i gomilu već unučića, jer naše devojke iz one generacije, kad sam ja postala predsednik kluba, su neke uveliko majke po troje dece i to mi je mnogo drago da imamo njih nekoliko koje imaju po troje dece. Pri tome su one veoma uspešni stručnjaci u svojim oblastima, završavale su mahom arhitekturu. Jer sinhrono plivanje je sport, kažu, bar za izuzetno inteligentnu decu iz ovoga šah pod vodom. Tako da imamo dosta arhitekata, imamo pravnica, imamo tehnologije, imamo u klubu lekare, tako da ima nas svakakvih. Sinhrono plivanje je inače sport koji sadrži u sebi više sportova, koji nije samo plivanje kako se u nazivu kaže, nego je mnogo toga u jednom. Sinhrono plivanje... Nije čak ni tri u jedan, nego pet, šest u jedan. Da, to mu dođe kao multipraktik, onako ima... Pa, sinhrone plivačice moraju prvo da budu dobre plivačice, da znaju sva četiri stila dobro, onda u njemu imamo puno ronjenja, ima elemenata akrobatike, gimnastike, ima vaterpola, baleta, skokovi u vodu, bave se, mislim, maltene i nekim baleta imamo, da, mi imamo baletske časove, posebno kao na suvom pripreme imamo časove baleta. E sada, sve bi to bilo drugačije i mnogo bolje da se ima više mesta i da se ima više para. Jer ovako ovo kako ide, Boga mi, i kako se sve svelo na to da nastupe reprezentacije, znači reprezentativne nastupe svoje dece, finansiraju roditelji, Boga mi, nećemo daleko dogurati. Nećemo daleko dogurati jer savezi su siromašni, ovi koji imaju para nemaju sluha mnogo za takve sportove, tako da evo sad treba kadetska reprezentacija da ide u Milano na takmičenje. Bukvalno su roditelji morali da se izjasne, ne sada u avgustu treba da idu, ali su roditelji morali za 2,5 dana da se izjasne da li imaju da plate 670 evra da im dete ide tamo ili mora da odustane. Što nisu male pare. Nisu male nikako. I onda ispada da prosto ne idu najbolji nego oni koji imaju pare. I to je ono što me jako boli u sportu i to je ono što ponekad mi dođe da odem iz svega jer ne mogu više, ne mogu to da gledam, tu muku i roditelja i dece, jer deca i roditelji imaju sve manje, a traži se sve više. Da, lepo kaže Olga u onom pismenom zadatku da njena kuma ne trpi nepravdu. A to mu dođe kao nešto što je nepravedno. Pa po meni je nepravedno. Nepravedno mi je zato što za tako dobru decu i ako neko reprezentuje zemlju, ne možeš da mu tražiš ti pare, mislim, mora da se nađu te pare negde da ta deca odu. Jer...
Onda mi je žao da kažem, znaš, nemojte da idete, jer negde taj nastup reprezentacije je njihova biografija. I ne smemo mi da im prekrajamo biografiju. To da su one plivale za reprezentaciju ove zemlje i da su se takmičile za ovu našu Srbiju, to stoji u njihovim biografijama. Jeste to ponos i kluba, ali i zemlje. Ali to je njihova biografija. I sada, tu zemlju i klub čine upravo ta deca. Ta deca. I onda ti njima tražiš pare za to nešto. A one, recimo, sad su bile na pripremama u Kikindi 7 dana. To je platio Savez, ja mislim. Ali prosto mi dođe žao i ne mogu da ih pogledam negde u oči kad znam da im neko traži da plate pa da idu negde. A pri tome mora posle plati i za kupać i za trenerku i za opremu i za me, nemam pojma više šta se sve plaća i odakle. Generalno gledano, vi ste jedna vrlo optimistična žena. Gde crpite razloge za toliko optimizma? Čak i sećam se da ste imali privatnu situaciju koja je bila stvarno alarmantna u finansijskom smislu, ali vama osmeh nije silazio s lica, za vas ništa nije bilo u tom trenutku toliko problematično da bi vam proradila ova bora na čelu. Pa mislim da to može svako od nas. Ako radost življenja prihvatiš na pravi način, ako se obraduješ ujutru u vedrom danu i kišnom danu, ja gledam ovih dana, ne znam, smenjuje se ladno, pa kiša, pa ne znam, duva vetar, pa ne znam šta. Pa rekao, čemu sad to? I ta kiša treba ovoj žednoj zemlji, mislim, a da bi to... Prosto navikneš da gledaš stvari sa one lepše strane, jer ako svako od nas može da bude vrlo ružan, mislim, ako ga gledaš s ružne strane. Međutim, ja gledam i ljude i stvari i situacije sa te lepše strane i u svakom čoveku možeš da pronađeš nešto lepo. I u tom vetrovitom danu možeš da nađeš nešto lepo. Tako da ja prosto, neko ima, voli proleće, leto, jesen, neko izdvaja godišnje doba. Ja apsolutno volim sva godišnja doba. Jer zašto ne uživati u proleću i u zimi, u jesen, ili kad neko kaže ja bi dao... Čak i kad ponoj klizavici idete s jedne strane Beograda ka drugoj strani Beograda. Naravno, pa zašto da ne? Mislim, meni je to... Prosto, šta, i to što idem autobusom na posao, to iskoristiš prosto da pričaš sa ljudima ili da pročitaš nešto ili šta ja znam, ali ja u principu volim da pričam sa ljudima. Evo, dok sam čekala ovu emisiju, ja sam tu malo pronjuškala okolo. Ja sam se ispričala tu na ćošku s jednom Anastazijom koja ima devojčicu koja trenira u Subotici. Pa onda, ne znam, sa konobarom u kafiću smo se slatko ispričali, čak nije mi naplatio ni kapućino koji sam popila, jer kaže, ja sam gost u njegovom gradu prvi put. Tako da prosto negde kad uspostaviš komunikaciju sa ljudima, nije to sad, mislim, zbog 150 dinara ili već koliko, nego prosto ljudi prepoznaju to u tome da si im prišao srdačno i prosto da ga voliš. Mislim, meni ne treba da nekog znam 100 godina da ga volim, mislim... Sada ja ne znam, prosto su mi ljudi lepi i ovaj mali kamerman tamo mi je lep i onaj tamo i tamo onaj što se sakrio. Mislim, zato što ljude gledaš s vedrije strane i gledaš to dobro u njima i svaki čovek ima dobro u sebi. Samo to dobro pokušaj da iz njega iščačkaš dobro. Ako ti iz svakog možeš da iščačkaš i zlo, vrlo lako, mnogo lakše nego dobro. Ali zašto tražiti to zlo u ljudima kad smo svi mi u suštini dobri? Samo treba negovati to malo zalito. Što kaže jedna moja prijateljica, za mene su svi ljudi dobri dok ne dokažu suprotno. Pa ne mora ni da mi dokazuju, ne dozvoljavam da mi dokazuju suprotno. Umem da prepoznam i to, pa se onda... Distancirati? Ma, skloniš se i jednostavno neću ni da tražim to u njima, jer zbog čega, mislim... Negde prosto gledam da i onima koji ti nanesu neko zlo da oprostiš, jer sad to nevezano od bogoslovskog fakulteta ili ne znam čega, ako mi ne umemo da oprostimo nekome, kako možemo da tražimo oproštaj od Gospoda Boga koji je iznad svih nas, on tako veliki može svima nama da oprosti, a mi ovako mali ne možemo da oprostimo nikome, malo sutra mislim, pa moraš da naučiš da praštaš. Moraš da naučiš i da se štitiš od loših ljudi, od loših
loših namera nečih, prosto naučiš da gledaš ljude, jer ako gledaš ljude ti ćeš da prepoznaš kad ti on čini zlo pa ćeš da se skloniš. A mislim to osveta, pa kao sad ja te mrzim. Pa ne mrzim ni onoga tamo, one što su nam podavali otkaze, jer moje preduzeće imalo 250 ljudi, sad ih je ostalo dvoje. Mi smo se tako raštrkali po koje kakim ugovorima, po ne znam čemu. Ja radim u državnoj instituciji za ovolitske pare, mislim. Ali bože moj, gledam tamo, se družim sa mladim ljudima, imam klince koji su 88, 7, 77, mislim, od 77. do 88. Mnogo mi lepo s tom decom. Meni su ti klinci s kojima sam radila par meseci došli na rođendan pa mi kupili ovolikog onoga tigra iz Vini Pua. Mislim, videli ljudi da ja volim tog tigrića, on mi je sladak. Ali mene nije sramota da ja kažem da ja volim da gledam taj crtani film. Šta sad volim da gledam Utisak nedelje, baš me briga. Mislim, gledate ono što vas opušta, nešto vas još dodatno opterećuje. Nego da tražiš radost života, mogu ja i da pogledam i taj Utisak nedelje, ali tamo, brate, počnu da pametuju pa da ga tupe, pa da ne znam šta rade. Ovako, brat, mislim, više volim da pričam s mojim komšijama. Što da ne? Verice, sa vama se može dugo i lepo pričati i naša priča bi mogla da traje sam Bog zna koliko, međutim ograničeni smo vremenom. Ovo nije moje prvo druženje s vama, iskreno se nadam da neće biti ni zadnje, tako na 5-6 godina se nađemo pa se ovako i ispričamo. Daće Bog, ovaj, kaže mi, u suštini probajte da negujete to lepo u sebi i da možda taj svoj duh oplemenimo. Ja se sećam, evo samo kratko, moja majka je umrla neposredno posle bombardovanja 99. godine i nedelju dana posle njene smrti ja sam otišla u crkvu u koju odlazim, Aleksandar Nevski u Beogradu, i kažem svešteniku mom, ocu Vaj, rekao, Vaj, ja mora da nisam normalno, rekao, meni se peva, mislim, ovamo ti duša, plačeš, mislim, a peva ti se, kaže, ne peva mi se, ne znam, kafanska neka pesma, ali te neke primerene tom trenutku, on kaže, pevaj, Verice, to je stanje tvoga duha. E, probajte da vam stanje duha bude takvo da vam se uvek peva, u svakoj situaciji, za svaku situaciju postoji pesma. Tako da, prosto, ne morate da znate da pevate, ali pevajte. To je rešenje i lek za sve, mislim. I uvek može da se peva. Tako da kaže, ko peva, zlo ne misli, ko je to rekao, zaista je imao pravo. Ovo je najbolji način da završimo ovu emisiju, ovu epizodu Koktela. Puno vam hvala što ste bili naš gost. I nadam se da ćete to biti i opet nekom priliku. Hvala i vama i hvala svim ovim ljudima koji su, gledalcima koji su to slušali i ovde, tako da nadam se da sam rekla ponešto što će oplemeniti nečiju dušu, da nauče možda da budu vedriji i da gledaju život sa lepše strane. Tako bi trebalo. Hvala i vama, poštovani gledaoci, na pažnji. Vidimo se u sledećem Koktelu.